Ono što smo mi mogli da primetimo u prihvatnim centrima u Srbiji od momenta kada je proglašeno vanredno stanje je da su zapravo migranti bili u još težem položaju, da kažem, od svih nas, od lokalne populacije, jer je trebalo da razumeju situaciju u kojoj su se našli. Trebalo je da razumeju i shvate zbog čega su uvedene neke od mera koje su se pre svega ticale na slobodu kretanja. First, it's afraid us, all peoples. U početku smo svi bili uplašeni. Nismo znali šta će biti sa nama. Svi su se pitali zašto se to dešava. Nagađali su koliko ćemo biti zatvoreni, 6 meseci, možda godinu dana, možda 2 godine. Kada su nam objasnili zašto, nije više bilo problema. Onda smo bili mirni u karantinu. Igramo fudbal, to je dobro za nas. It's good for us. Mi smo se zatvorili daleko pre nego što se pojavio prvi oboleli. I to je bio jedini način da ostanemo bez posledica. I nema odlaska, nema ničega. Jer trebaš da budeš odgovoran prema stanovništvu svom, treba budeš odgovoran prema migrantima i treba budeš odgovoran prema susedima. Imali smo jednu čudnu situaciju da se ne beži iz centara, nego se beži u centre. Naravno, u takvim situacijama je potpuno prirodno, rekao bih, da vi morate ograničiti i neka druga prava da bi se zaštitili to veoma važno i osnovno pravo, to je pravo na život i pravo na zdravlje koje svako od nas ima. Dakle, to nisu jednostavno pitanja i nema jednostavnih odgovora kada je javno zdravlje u pitanju i kada je život u pitanju. Mi smo već neposredno pre toga imali antimigrantske proteste po prvi put, čini mi se, u tom broju. Kada se dešava neka kriza, kao što je virus, najbolji način do jedinstva u toj situaciji je kroz zajedničkog neprijatelja. Širenje lažnih vesti i dezinformacija može da utiče na širenje netrpeljivosti i mržnje prema tim ljudima. Nisu se zatvorile samo granice, nego su se i umovi zatvorili. Pamet se zatvorila i gledanje se zatvorilo. Onda, pošto se ništa ne dešava, mi smo bili flavor of the month. Mi smo bili nešto što svako voli, to je bila dobra tema, mogu si da pričaš priču o migrantima i onda se pojavljaju na mrežama, Bože me sačuvaj šta je svega bilo po mrežama, da čuješ i da vidiš, da ne veruješ ni sam. Bože sačuvaj čega sve nije bilo. Dakle, isplivala je. Andrić ima, kad u Gospođici ima tamo u prologu, pa kad priča, kaže, rat je vreme kada budale progovore, pametni zaćute, a fukara se obogati. Korona je bila mali rat. Korona je bila mali rat i tu se otprilike tako i desilo, vidi se i po mrežama i po svemu tamo. Ali ono što mislim da je problem je taj što naše vlasti, iako komuniciraju šta se dešava sa migrantima, mislim da to rade možda nedovoljno dobro, odnosno mislim da su obično to neke izjave i izveštaji koji se tiču u Srbiji je trenutno boravi 4.000 ljudi, pa onda za mesec dana u Srbiji trenutno boravi 3.500 ljudi i tako dalje. Mislim da nedostaje neka komunikacija sa lokalnim stanovništvom koje nije u direktnom kontaktu sa izbeglicama i sa migrantima. I sada, kada se desila ova kriza, ta pitanja su onako izašla, pokuljala su i stvorio se ogroman prostor za manipulacije. Ovi uslovi, znate, su ukinuli repertoar oslonaca i načina kako su se ljudi nosili sa stresom ranije. Nije bilo mogućnosti više, ti si bio vrlo sužen vremenski i prostorno šta možeš. I rasla je onda tenzija. I znate, i sva nezadovoljstva su dobijala onda jedan novi kvalitet. Mi takođe znamo da se u krizi ljudi povezuju po sličnostima. I ono što se desi jeste da ovako velikim društvenim pomeranjima
ljudi koji imaju puno toga oko čega mogu da se povežu, oni nekako se homogenizuju i na taj način se osjećaju da su jači, nismo sami. Ali se dešava da ono sve što nismo onda mi, svi oni različiti, a tu pre svega mislim i na migrante, oni postaju potencijalno ugrožavajući. Ti ljudi će da pamte kako su prošli koje kuda na putu. Za Srbiju je to na svaki način dobro. Dobro, jer Srbija sad, ja sam ubeđen, ima preko 1 milion ambasadora koje kuda. Svi ti ljudi koji su prošli reći će tamo, evo ovamo nas je tuko, ovde je bila žica, ovde su bili kerovi, ovde nas je, ne znam već šta radio, davili, potapali nam čamce, davili smo se, a u Srbiji su nam dali parče leba. On se očešao Srbiju i otišao. Odbio se ovako, prošao malo kroz atmosferu Srbije i otišao dalje. On ne ostaje ovde, ne znam kako. On je ta vrsta asteroida koja prođe pored tebe. I ti gledaš ponekad malo on uđe, ne uđe, ali realno niti ti ostavljaš na njega nekakvu posledicu, sem jedino ljudskog utiska, da li si ti bio čovek ili nisi bio čovek, niti on na tebe ostavlja ikakvu posledicu. To jednostavno su u ovom momentu dva sveta potpuno različita. Tu samo možeš ti da odnosom prema njima da sebe, kako bi se reklo, testiraš, da ti vidiš da li si ti dobar čovjek. We will try, no problem. Granice su zatvorene, ali mi ćemo pokušati sve. Yeah, we will try. If it's open, if it's closed, we were going. Ja sam probao da pređem 4 puta. Jednom u Mađarskoj, uhvatili se. Jednom sam išao taksijem u Rumuniju. Da li će sada biti teže da pređemo? Ne znam. Samo sreća može da mi pomogne. Luck, only luck. Znali su da je epidemija globalna, ali sad više nisu imali ni onu viziju i opciju koju su možda imali do tada, da će po svaku cenu pokušati da stignu do željenog cilja. Ono što je isto jako važno da se tu pomene je što je ta situacija i epidemija dovela i do toga da ne postoji mogućnost da se oni vrate kući. Znači, dobrovoljni povratak u zemlje porekla je bio obustavljen samim zatvaranjem svih aerodroma, zatvaranjem granica. I tu želim posebno da pomenem koliko je bilo značajno što su postojali evropski fondovi kroz projekte koji su već bili u toku, jer nisam sigurna ni da bi državne institucije, ni da bi naša organizacija koja na kraju krajeva ima mandat da bude na prvoj liniji i pomaže i institucijama i samim migrantima, nisam sigurna da bi iko od nas bio u situaciji da pomogne odmah i da nekako napravimo neki plan i dinamiku za one mesece koji su bili pred nama tokom epidemije. Tako da je ta podrška kroz programe Evropske unije bila izuzetno značajna u tom momentu. Ako smo pred epidemijom svi jednaki, slažem se, može svako da bude izložen i da se razboli. A da li svi mogu da imaju iste mehanizme zaštite, da li svi na isti način mogu da pristupe sistemima zaštite i da li svi na isti način mogu da budu tretirani globalno, ne ovde, apsolutno je jasno da ne.